stavio tačku na njihov odnos. Danas je za crnim stolom usled podele budžeta došlo do velikih rasprava koje su se završavale ili u suzama ili svađom. Neke potencijalne nedoumice su razrešene, dosta toga je priznato rečeno, a i razotkriveno. Sljedeći na redu za komentarisanje i dodelu budžeta bio je Toma Panić. Toma je od nekih ljudi ispao za drugar koji želi da diskvalifikuje cara, mislim da Toma nije takav. Tomo, nisi sebi smeo dozvoliti da dođeš u bilo kakvu priču sa njima. Moraš izvući iz ovih G što pre. Pozdravljam Nadeždu sada, rekao je Lepi Mić. Nemoj da je pozdravljaš kada si je psovao, samo bih pozdravio majku, tašta i tastu. Oni će to za mene uvek ostati. Ja ću uvek biti tu za dete, čak i ako ne budemo bili zajedno, ako budemo bili još bolje. Ali ako ne, život ide dalje, rekao je Tomo.